I kao što sam već jednom rekla, svaki put kada Maja nije tu, ja iskoristim priliku da u popodnevu ugostim i nešto što bi Maja nazvala ova tvoja čudna muzika. E pa ova naša čudna muzika, ovo što držim u rukama, samo u digitalnoj verziji, 15.000 puta je downloadovana sa interneta, a u planu je i još jedna druga po redu ovakva kompilacija. U pitanju je Black Planet Records i Predrag Živanović, koji je danas gost popodneva. Dobar dan. Dobar dan. Vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu još jednom. Kako se tebi čini ova brojka 15.000, rekla sam, ako je dobra informacija, je downloadovano, je li to manje od očekivanog, više? Da, brojka od 15.000 je vezana za našu kompilaciju Balkan Under the Radar 1. Disk koji držiš u ruci je posljednji album mog matičnog projekta Figurative Theater, koji također izlazi pod našom etiketom Black Planet Records. Pa, s obzirom kako je prošao prvi disk, to je tih 15.000 downloada i još limitirano izdanje od nekih 130 CD-a koje smo podelili naokolo na raznoraznim promocijama, koncertima koje smo radili. To nam je dala ideju da bi možda mogli da uradimo i drugu kompilaciju. Rekli smo underground je prosto muzika i... Da, u pitanju je alternativna underground muzika, samim tim znači da obuhvata određenu publiku. Tako, nazovimo to tako. Nazovimo to tako, ali broj više nije ni toliko mali, s obzirom da je internet moćan medij za reklamu bilo koje vrste umetnosti, pa i zvuka koji nije uobičajen da se nađe u klasičnim medijima. Samo da se podsjetimo žanrovski čega je sve bilo na ovoj prvoj kompilaciji. Na prvoj kompilaciji je bilo je svega od nekog klasičnog alternativnog roka preko industrial roka. Tu su bili i elektronski pravci svih mogućih žanrova. Znači, baš je bilo šarenoliko. Ne bi da etiketiram sad pojedine bendove i da se bavim time čime se bave zapravo novinari. U svakom slučaju, bilo je jako zanimljiva i imao je jako dobro prođe. Moramo prosto da sažmećemo i za ove manje upućene. Ne bismo hteli da nam zbrišu sa kanala. Zato mi je to tako. Dobro, dakle, rekli smo, trenutno je u toku konkurs za drugu kompilaciju. Koji važi za koga sve? U toku je konkurs za drugu kompilaciju koji je otvoren do 28. februara 2014. godine i važi za bilo koga koji je zainteresovan za zvuk koji mi forsiramo na našim izdanjima. Znači, pesme ne bi trebalo da budu duže samo od 15 minuta i ne bi trebalo da budu objavljivane bilo gde, to jest da su zvanično objavljene za nekog izdavača ili... Zato što ovo izdanje ide pod Creative Commons licencom i bit će non-profit ponovo. Radit ćemo limitiranu ediciju CD-ova, znači trenutno ne mogu da kažem koji će tiraž da bude u pitanju, pošto je tek početak samog konkursa, ali svako onaj, bilo da ima bend ili je producent, može da se prijavi na konkurs koji su do sada podržali i objavili mnogi web portali širom Balkana. Znači, web portali iz Hrvatske, iz Srbije, ovde u Nišu imamo jako lepu saradnju sa Balkan Rockom. Mi trudimo se da sprovedemo to sve u deo zajedno sa našim drugarima iz drugih izdavačkih kuća, bilo da se radi o klasičnim izdavačkim kućima ili net. Znači, gledamo da izbacimo taj pojam sujete i svega toga što mnogi ljudi smatraju da se podrazumeva kod ovakvih izdanja i u ovom uopšte u muzici kojom se mi bavimo. Ali evo, sad kad si pomenuo Balkan Rock, baš i Deki je bio pre neki dan gost ove emisije i mi smo zaista svi zahvalni jer svi znamo da ovde novca nema, da se ne lažemo. Naravno, to je skroz entuzijazam. I znate unapred da neće veliki broj ljudi reagovati na to, da neće biti ni slave, ni... I dalje ipak radite, dakle, zaista je čist entuzijazam u pitanju. Da, baš je entuzijazam i posle prve kompilacije imali smo
popriličan broj akcija vezanih za nju. Znači, radili smo klasičnu promociju u hostelu Niš, gde smo se družili sa ljudima koji su hteli da dođu da uzmu CD, da slušaju muziku. Onda kasnije imali smo čak i prvi rođendan naše izdavačke kuće u Feedbacku. Objavili smo među vremenu tri izdanja. Među ta tri izdanja je album koji imaš mog matičnog projekta Figurative Theater. Izdali smo i niški band Dare, koji se bave post-rockom, kao i band iz Pančeva, Brigand. To nam je zapravo jedno od prvih izdanja za band koji nije iz Niša. Uglavnom ćemo da se držimo manje više niške priče, ovo mi je bilo drugarski onako. Jasno. Mislim da smo sve rekli, čini mi se samo da smo propustili da kažemo, ako se ne varam, da je konkurs nije ograničen samo na Srbiju, nego važi nije, važi za EXU, odnosno za ceo Balkan. Trudit ćemo se da ovog puta malo više pokrenemo i bendove iz Slovenije, pošto su oni manjkali na prošloj kompilaciji, da bi baš celokupna teritorija bila pokrivena. Hvala ti što si bio gost popodneva, želimo vam da vam se javi što veći broj bendova kako biste odabrali što kvalitetnije. Molim, hvala i vama. Samo želim još jednom da napomenem da konkurs možete naći na našoj oficijalnoj stranici na Facebooku, a mogu i da kažem mail na koji možete da pošaljete, to je b.planet.resorts@gmail.com. U svakom slučaju, mnogi web portali su objavili, pa će svako ko je zainteresovan da pronađe, a najlakše je preko Facebooka. Black Planet Records i tu verovatno imaju sve informacije. Hvala ti najlepše još jednom.